To ovaj vozi, a? Kako on jebe? Otac vozi Hamera. Sin vozi Bembaru. BMW 740i. Ljudi moji, ne volim kad počinjem dan kod po ovi mehaničari. Ali eto, malo pa dođe i taj dan. Inače, uzeli smo ovaj auto. Ovaj ovde što vidite, taj Camry. Uzeli smo ga, treba da se radi flaš. Ne znam kako se kaže kod nas tamo, da se pročisti onaj taj sistem za hlađenje. Celokupan. Nije malo grejanje unutra u auto. I eto. To je zadovoljstvo sa zamerom ulja bilo 330 dolarčića. A sad pošto smo tu, ajde reko da mi zameni ulje na ovoga džipa. Moga. Pa sad ćemo da zamenimo ulje na džipa. Sad će da ga tu udenemo. Sad ćemo sad da... Otvara i gledam ti milu master u pičku. Ljudi, šta radi ovaj čika? Šta pravi to? Vidite kako to vam čovjek uradio to vezi. Čao, pali neko svjetlo. Sve novo na staro auto. Chevrolet Camaro, mislim da je 79. godište. Sad ode. Chicago is cold. Sure, yeah, better go somewhere else. Oxygen sensor. Oxygen sensor, yeah. How much is oxygen sensor? I'll find out.
Good? Yep. Znači, ljudi, oksigen senzor, znači, imaš pare, vazi da je, brate, šta ti je, kao da će da proteras, a? Ovdje se puši na pumpu, a samo noću. Pravi. Se potroši još neka para. To ovaj vozi, a? Kako on jebe. Otac vozi Hamera. Sin vozi Bembaru. BMW 740i. Eto, ljudi, to vidite. Evo kakav je. Ne znam da li isti BMW tamo, evo vidi. To je Bembera. Ovdje. Hammer. Imamo, da vidite ljudi, check engine light, popalio sjelice, brate, kao sad za novu godinu, kao ove jelke, isto. Svetli, kaže ki božićna jelka. Jao, maj, hajde da vidimo ovaj, unutra što radi. Sunemo malo ulje. We're moving out today. We'll be back later to take your in. Thank you. Merry Christmas. Merry Christmas. Whoever celebrate. Inače, ljudi, zamena ulja za džipa je $35 ovdje u Americi. Sa filterom. Zamena ulja za auto i auto je $30. Bar kod mog mehaničara ovdje da ja idem. Može da bude i više, naravno, to sve zavisi da radite, ali to je neka realna cena. Završeno je ulje. Samo sad da resetuju unutra ovaj. Da resetuju miljažu, da ga stave na nulu, da bi se znalo za drugi put. Kaže ovaj oksigen senzor, opravka, ruke i deo $350. Nešto mi se učini skupo. Baš za $350. Do duše, kaže, nije onaj napred, nego, kaže, neki pozadi. To je senzor koji ide na izduvnu granu. Hvala Bome. Taj oksigen senzor je $40. Kaži ga. Ma da, bre. $40, $50. $50 neka bude senzor. Baš, da uzme $300 za ruke, ne znam, pjebem li ga. Uglavnom, jedan radni sat im je nešto tipa $75.
tako da to ispada 4 sata. Si jebem li ga dao, baš će da mu uzne 4 sata, ne znam. Mora to da vidim kako to, šta je to. Uglavnom, eto, to je to. Inače, mi sad ljudi će da idemo u jednu trgovinu koja se zove Home Depot. Trgovina je za građevinu, za sve naše potrebe koje imamo oko kuće, u vezi kuće. Hardware store, što bih ovde rekli. Uostalom, sad ćete da vidite kako ta trgovina izgleda. To je, ja mislim, najjača prodavnica u Americi. Taj Home Depot. Ima još jedna. Ta druga se zove Menards. Menards je isto dobro spakovan. Isto ogromna prodavnica, samo meni nekako... Pa dobro, dobre su jedna i druga. Ne mogu da kažem, nisam baš gledao neku statistiku ko je ovako po profitu jači i ko ima bolju prodaju i to. Meni lično, znači moje lično neko iskustvo, recimo imam, ajde bre, vozi ga, jebote, on te jebo. Ej ljudi šta rade, maj, odoše ljudi u pičku mater. Ja čekam budalu. Moje neko lično iskustvo je bolje sa Home Depot. A ne znam da objasnim iz kog razloga, ne znam. Imaju i ovi ljudi isto u Menards. Možda zbog preglednosti uopšte prodavnice nekako, šta znam. Eto, to bih mogao da kažem. I šta je interesantno, oni uvek budu jedan uz drugog, tako nekako, znaš, na neku razdaljenu, ne veću od 2 milje. Što je veoma interesantno. Oni to ljudi verovatno drugačije gledaju, znaš. Gledaju, pošto, znaš, neko će da ode u Menards, pa će, aha, ajde, nema u Menards, pa ću da svratim u Home Depot. Ja, recimo, kad bi radio takav biznis, ja bih gledao da nisam tu uz nekog konkurenta. A oni prave jedan drugom konkurenciju. Namerno se postavljaju tako jedan do drugog. Sad, ko prvi bira tu lokaciju, ovaj drugi prati, ne znam, ali... Uglavnom je tako ovde, znaš. Evo nas, stigli smo u Home Depot. Imao sam jedno, da kažem, pa ne loš iskustvo, nego, eto, išao ovako, znaš, snimam. Sad uvi u prodavnicu, oni njih to i u današnje vreme ne interesuje. Pre neku godinu nisi mogao ovako da ideš, recimo da snimaš kroz prodavnicu, mada opet i sad, znaš, ne voliš da izgledaš kao neki majmun, ideš tu kao s kamerom nešto snimaš, jer... Ali šta se meni desilo, žena mi je rekla, tu ovako, znači neki mušterija, kao šta me snimaš, znaš. Koji te snima, mislim se, ja sad snimam tebe, malo me briga, znaš, i sad ja pokušam da joj kažem, da ne snimam tebe, razumeš, ne snimam nju. Snima ovako, šta ima, prodavnicu. Ne, ne, ti snimaš mene, zašto me snimaš? Ma kažem, žena, šta ti ne snimam tebe, idi u pičku, lepo u materiju, mislim se, ko te snima, majke ti ga nabijem i onda sam morao da ti pokažem, kajem, evo, ako sam te snimao, pokazao sam na telefon, evo ti da vidiš na telefon ko šta snimam, znači ne snimam uopšte tebe, žena, šta ti snimam, imam neki svoj YouTube kanal i to snimam, radim ovako, jedva znači da objasnim ženi,
Tako da, znaš, malo to gledam da izbjegavam, znaš, tako da. Ima, znaš, starija žena. Ne znam, ovi mlađi sad to znaju. Stariji ljudi, ne možda im to objasniš. Oni to misle odmah nešto. Šta, sad ti mene tu snimaš, pička ti materina. Koji si ti? Evo ljudi, tu su došli da tražimo kazanče za vodu, se sjebao. WC. Neće da pusta, neće pusta vodu. Sad će mi to da nađemo. Evo, treba da je ovdje. Tu znači dođeš i nađeš tačno to šta ti treba. Da si majku ti jebem. Jebote, evo ga jebo majku. Evo ovo nam treba ljudi. Samo to da beramo. Višto je kako tu je drugačije to malo sistem. Ovo je $6. Kad bi neko znao da mi kaže šta je sad razlika između ovog od $13, $14, 2.0, to je film, 4 per film, jebem li ga nas, pazi ova ima $20, $21, $14, $22. Sve kompletno sa ovu, što otvara ovu, meni to ne treba. To mi ne treba. Ali ne razumijem šta ovaj sad, $14. Jebem ne. Malo možda kvalitetniji. Dobro je ovaj, ću završi posao, eto to ne treba više, kako to. Taj se sjebao. A ovo je onaj srednji deo što pusta vodu. To je to. Što ima? Svaka alatka zašto služi. To ćemo u nekom drugom klipu malo o tom alatu. Vidite od ove, što kad vam se zapuši ovaj odvod, to su ovi mali, naravno ima veći, ima veći od veći, ima veći, ima cela mašina. Zala, dobra i korisna stvar. Vidite ove pumpe. Eto, znači uđete u deo koje je osuva crevo za kazančiće, sve, za vodu. Filter iz ove kućne ove grejanje i hlađenje. Ima razni filtri sa razne cene, razne dimenzije. Znači, bukvalno ovdje nema šta, ne može da nađete nešto to šta, a da vam treba. Znači, smislite ga u glavu i dođite ovdje da tražite. Evo ga, Rajobi. Znači,
Ryobi, Rigid, Milwaukee, Makita. DeWalt. Ovamo ulazimo u ove drvenarije, znači daske, vidite kako tu ima. Ovdje ovaj on seče šta vam treba. Ovdje, vidite te ploče. Dimenzije, debljine, jačine, kako god vam treba. Taj deo. Onda, oni također imaju i odjeljak gdje može da rentate ove alate. Tako znači da ne treba da kupiš, recimo treba ti neka alatka i sad ti ne treba što da ne treba da kupiš, nego dođeš ovdje i izrentaš, vidiš šta god ti treba. Ovi što čiste ovaj odvod, otpadnu vodu, dođeš izrentaš mašinu, to je neki $40 dnevno. I što bi sad ti dao za tu mašinu da kupiš za tipa nešto $400-500 kad dođeš izrentaš, treba ti jednom i onda to je to. Možda će ti tek treba za 2 godine. Tako da je to i... Ovdje su... Betoni i sve za malteraciju i za po pitanju šta treba za beton. Razne vrste cementa. Ovdje se... Uglavnom se sad ovdje praktikuje da se radi ovaj concrete mix. Ovo je sve spremno, recimo ovaj džakčić od 50 pounda. Šta je ovdje dobro, znači što tamo sam vidio da kod nas tamo još uvijek ne može to nekako da profunkcioniše kako treba. Ovdje recimo svaka alatka ima zašto služi. I svaki deo na kuću zna se znači kako se radi krov, zna se koje grede idu na krov, zna se koje grede idu vertikalno, koje idu horizontalno, zna se koji šrafovi se tu koriste, zna se koja mašina se tu koristi. Kad se radi recimo krov, kad se radi voda, zna se koje cevi idu za vodu, zna se koji alat se koristi za vodu. Znači sve ima svoj neki standard. Tako da, recimo ja sad ovdje, prost primjer, ja sad ne moram da brinem za ovaj deo da zamenim da li će to da paše sad kad odem kući tamo. Ovo mora da paše 100% jer je to standard kod njih. I to je samo jedan, znači ovaj cev dole, ovaj ovdje, mora da paše. Ne može da bude 2 mm veći, 2 mm manji, mora da bude taj. Eto, to je ovdje onako veoma dobro rešeno. Za ovo postoji tačno također alat, ako tu sad neki ključ nepristupačno, to malo tu. Znači oni imaju tačno ključ naprave da bi to moglo da ti olakša taj posao u zameni ovog dela. Evo, došli smo do ove što se kod nas kaže Knauf, Rigips. Ovdje kod njih je neka druga kompanija. Zove se Drywalk. Dimenzije su iste kao i kod nas. Mada ovdje ga ima u raznim debljinama, ima deblje, tanje, ima lakše, teže. Ja kad to radim, ja koristim one najjeftinije i najlakše. Mislim da su to baš te. Inače, jedna tabla je $7. 6.98. $7. Opet, znači,
u ovaj ovde odeljak, imamo sve šta nam treba za da radimo rigips. Znači to su već špakle, onda ovi uglovi, ovi što seču, da vam lakše da isečete celu tu, da vam lakše da isečete tablu, onda koriste ove trake za spojeve, tu su šmirgle, tu je ovaj za što kad se rade spojevi, kako ga zovu ovde, sheet rock ili tako nešto, da im pojma. Ima znači u ovaj, ovako dođe u džakovima, ovaj praškasti, a ima koji je već spreman, znači za rad, samo ga nanosite. Inače takođe ovo isto ima razne vrste, što ja sam uzimao i ovaj plavi i ovaj zeleni i ultra lightweight, uzimao sam i svi, po meni svi isto rade. Vidite kakva tabla ima tu, kako tanka. Vidite to. Nema je, ma kak, nema je 6 mm. Onda te lajsne, uglovi, čaške, sve u ovaj odeljak tu. Idemo dalje. Tu imamo stube, razne veličine stube. Velike, male. Stuba, recimo neka normalna, ovako kućna verzija, $120, aluminijumska, 20 feet-i. Ova najveća je $375, 32 feet-a. Tu merdevine, pazi kolike merdevine. Merdevine je $260. Male merdevine. Gledamo ovakve. 6 feet-i. $60. Znači tu su merdevine razne. Evo, male. Onda šta imamo? Ovde imamo recimo vrata. Vidite, vrata kupite za sve futer. To samo navučite tamo na otvor, znači, to ono što kažem. Ovde isto vrata se rade po standardu, znači zna se tačno koliko je otvor. I oni ljudi tako rade vrata. Zna se kolika je širina, kolika je visina. U ostalom, u stvari, zna se visina vrata, širina, može da bude različita širina. Može da bude 30 inči, može da bude 34, 32 inča, 36 inča. 28, 24, tako da može budu, širina može bude različita. Takođe i različita vrata. Ali, znači, kažem, vrata sa sve šarke, sa sve futer. Samo i bapnete tamo na licu mesta, gde treba. I ovde, naravno, sve po pitanju vrata. Ovo su sad ovde garažna vrata, znači ti motori što pokreću garažna vrata i svi ti delovi. Šta vam treba za garažna vrata? Daljinci, kodovi, tuš kabine, kade tuš kabine, ovi poklapci za WC šolje, onda WC šolje, birate kako vam odgovara najbolje. Isto, znači WC šolje su, svaka je standardni otvor dole WC šolje, šrafovi su na istu mestu gde ide crevo, crevo je ista veličina uvek i uvek je na istu mestu na svaku WC šolju. Eto. Šta nam trebate za vodu, znači cevi. Evo tu pola cola, tri četvrtine colune.
dva cola. Imamo bakarne, ima plastične cevi, vidite to te za odvodnu, otpadnu vodu, vidite koji je to profil. Tu su naravno nastavci, spojevi za te cevi, da vam olakša posao. Inače, evo na brzinu čas da objasnim, znači ovo nema tamo kod nas. Ove cevi, vidite vi taj cev, koji je profil to, koja je to debljina za otpadnu vodu. Znači tu kad pustite onaj, onu sajlu, znači da to izmlati, da to čisti to, brate, prosvira tu cevku, kak nema da ti misliš da će to nešto li cepu, jer je nemoguće da li cepu ovaj cev. A kako oni rade, kako se rade te cevi, evo sad ću da vam pokažem. Znači imate veoma prosto i veoma lako, znači sama cev je plastična, sama cev se znači lako seče, može sečete čim hoćete, bonsekom, testerom ili nekom električnom testerom. Te cevi se rade lako, znači ovdje imate primer. Ovdje imate primer, znači ovaj primer se namaže oko ceva, znači neke širine možda, pa kaži ga 5 cm. Deo koji će da zavarite, znači deo. Prvo se namaže taj primer, odnosno čistač, da bi očistio tu cev. I onda posle tog čistača ide lepak, heavy duty. Evo ga. Uzmemo za primjer ovaj. Ovo je neki heavy duty, ovo je neki nov, nisam ni vidio ovaj. Posle se namaže lepak, isto gde ste namazali taj primer, jer ovaj primer se brzo suši, ta podloga, taj čistač. On se brzo suši, za 5 sekunde. Ušto ima neki medium CPVC cement, ovo je za druge cevi, za isto plastične, samo za manje cevi, za koje se radi voda. Znači, pijaća voda. Uzmem ovaj, znači preko tog primera namaže se ovaj isto te širine 5 cm i onda samo se ljudi moji, evo sad ću to da vam pokažem. Čekaj, to moram da vam pokažem, to je veoma interesantno. Znači ljudi, onaj primer namažete ovako tu, tako te širine, onda ovaj recimo deo, ovaj ćete da zavarite za ovaj cev. Namažete primer unutra, ovde. Uzmete onda lepak, namažete preko onog primera, namažete lepak ovde. I onda, samo ga, znači, ovako, zavučete ga dobro. I za 5 sekunde, to je smrt. Znači, više nema skida, samo možda ga sečete ovde. To više se ne skida. Evo, kad se stavi lepak. Inače, bez lepka može, znači kad se stavite bez lepka može da uzmete lepo da izmerite koliko šta treba, poskidate, stavite primer, lepak, bum. Kažem, kad ga zalepite, jednom kad zalepite, više nema skidanja. Gotovo. Tim se radi, znači, bilo koja veličina. Čak i 6, znači, znači, izmišljena stvar svetski. A lal mu kurac koji je izmislio. Evo, znači, 2 inče. Apsolutno sve, znači, može da napravite, ne znam ja šta, sa ovim cevima. Znači, kako god šta vam treba, znači, ove cevi se koriste za otpadnu vodu, najviše. Znači od sudopere, od kupatila, od sve do glavnom tamo onog voda gde posle idu ove 4 inče, ja mislim, gde je dovoljno. To je ovo. Da. A ovo je neke 4 inče veličine. Znači isto se radi lepko. Svakak ide. Kako god vam odgovara, da bi vam to olakšalo posao.
Ništa rade, od onih glavno ne znam ništa. Budu tu pri ruci, jer ima tu dolaze ljudi koji također isto ne znam ništa. Po pitanju tog alata i šta vama treba, koji deo i kako to odradite. Pa oni vam služe tu eto, da kao vi se nadate, to mi je neka pomoć u stvari, on ne zna ništa. Ovdje imamo ove veš mašine. Sad neke, kao kosmički brodovi rade neke veš mašine, vidite. Ovo je onaj... Ovo je za sušenje. Ovo je za pranje. Ovdje zgor ima za nešto malo, sad vidite da operete nešto. Neke čarape, gaće, sad isto. Da ne bi uključivali dole ovu cijelu mašineriju. Stavite gore. Pazi frižider. Znači frižider, brate, sa... Ma idi, može se igrati sa frižider. Eto, brate, frižider. Frižider. Voda, led. To zadovoljstvo košta 2.500 dolara. I dole zamrzivač. Frižideri. Frižideri, frižideri. Prilike neka, evo, za neki normalan frižider. 950 dolara. Znači imate frižider. Imate zamrzivač. Pa, da kažem, 1000 dolara. Za jedan frižider ovako kao. Što pravi led, vodu. Frižider, zamrzivač. Evo posle imate ove kosmički brodovi ovo. Sa tableti, sa... čuda sa televizijom. Sad smo ovdje u deo gdje se radi baštovanstvo, landscape i sve za napolje, outdoor što se kaže ovdje. Znači ima tu i trimeri. Evo da može da kažem jedna popularna marka Eko. Ovdje u Americi dobri su, nema šta. Taj Eko je dobar. Također Husqvarna. Mislim da oni prodaju Husqvarna, ne, ovo je Eko. Eko. Husqvarnu prodaje druga radnja. Onda imamo ovi za sneg, čistači, recimo jedan čistač, ovo bi bio neki... Pa da kažem, za jedno domaćinstvo ovako nešto bi bilo dovoljno, 600 dolara, možda 530, ovaj već, možda čisti trotoar, 430 dolara, već je manje, svi su na gas. Onda imate ovi heavy duty, 700 dolara, do 900 dolara ovu mašineriju, ovo je znači da čistiš, brate. Pola Chicago svoj možući. Mi idemo dalje, evo došli smo do roštilja. Tu su roštilje. Opet. Opet razni roštilji. Sve za roštilje. Šta imamo ovdje opet, evo da... viljuške, lopatice, znači za roštilj. Znate, ovo treba da kupimo, dobra stvar. Staviš od zgorna, celade pljeskavice. Za čišćenje roštilja. Žice razne. Imamo tu jeftini. Evo, recimo, 54 dolara. Ovdje za ptice, koji će da hranite ptice. Razne kućice, razne semenke. I ovdje imamo sad ove cvećanca. One imaju ovamo napolje. Ide se u dvorište, tamo sad jelke trenutno. Kad dođe proleće, tu se prodaje, znači, cveća. Milion vrste.
Znate, ljudi. To bi bilo to iz Home Depot. Idem ja na kasu sad da platim. Znači sad je vrša, brate, za jelke. Pazi, ovo je sada sale, $199 jelka. Ja. Jelka, 7,5 fiti sa preinstaliranim sjelicama. Pre-install. $200. Imate ovako u... Ova je, brate, 150. 9 fiti jelka. 124. $100. Još neki dan. Inače, ovo je, danas je 22. decembar, pred sami Božić. Ramon, come in. Posle Božića dođeš ovde, kupiš jelku za $40, gledaš posle. Please scan your items. When you're finished, select the payment type. You were in line, sir? Huh? You were in line? Yeah. Are you done? No, no, go ahead. I didn't see you, sorry. Radiš sam na kasu, to ti je. Select number of bags. Nula bags. Da će... Neće Apple Pay. $7.14. Please move your card. Would you like an e-receipt? Please thank you for shopping at the Home Depot. Would you like an e-receipt? Obavezno. Thank you for shopping at the Home Depot. Very sweet, brat. Very sweet. Račun. To je to. Slavo nas. Eto ljudi, obišli smo u trgovinu, videli ste, gde nisam parkirao, majko. Eto, znači, trgovina, Home Depot, mi kupujemo ovako te potrepštine za kuće, šta nam treba. Izuzetno dobra prodavnica, izuzetno napakovana. Imamo manje prodavnice. Ace Hardware. Ace Hardware. Crafty Beaver. I... Ne znam da li ima još neka, uglavnom, tako to, te su manje, što su naravno i skuplje. Manja prodavnica, skuplja prodavnica. One su, recimo, meni je praktičnije da odem do tih manjih prodavnica, baš imam dve blizu, mene nema i, ma kak, nema milje od mene. Ali, i odem ja, kad nešto ovako malo mi treba. Sad ovaj deo, čisto došao sam ovde, recimo isto, ovaj deo tamo bi bio... Ovaj deo tamo u tu ovde je bio $7.14. Tamo bi ovaj deo bio $12 otprilike. $11-$12 sigurno. Eto. Ali ja sam došao ovde čisto eto da vam pokažem malo ovu radnju. Veoma je interesantna. Eto ljudi. To bi bilo to sa ovaj klip. Pa mi se vidimo u nekom tamo drugom klipu. Naravno, veoma brzo.